A sad iz Sombora idemo do Kikinde. U predškolskoj ustanovi Dragoljub Udicki u tom gradu pripala je velika zlatna povelja za celokupan rad na Međunarodnom sajmu obrazovanja u Novom Sadu. Pored toga, Kikinskoj predškolskoj ustanovi uručene su i tri zlatne medalje. Tim povodom, naš kolega Bane Ugrinov je u Kikinskom vrtiću da nam prenese detalje. Bane, dobro jutro još jednom. Iz kojih oblasti su dodeljene povelje ovoj predškolskoj ustanovi? Da, sa zaista pravim, dobrim razlogom i izuzetno lepom prilikom smo u vrtiću Plavi čoperak u Kikindi, gde su nas ugostili domaćini, kako bismo vam preneli zaista sjajne vesti koje su stigle sa Međunarodnog sajma obrazovanja u Novom Sadu, imajući vidu da, kao što ste rekli, dakle, je predškolskoj ustanovi Dragoljub Udicki uručena velika zlatna povelja za celokupan rad. Pored toga, njima, oni su dobili i jednu veliku zlatnu i još dve zlatne medalje za program pod nazivom Godinu uzleta, za jasani program i za program koji je vrlo specifičan za Kikindu, praktično u celoj Srbiji, za dramski program u kom su upravo vaspitači učestovali. Ali da ja ne pričam previše na ovu temu, hajde prvo da porazgovaramo sa pedagogom ove ustanove, Robertom Vunjakom. Roberte, i u nekom neformalnom delu razgovora pomenuli ste da ovo samo kruna onoga što ste započeli pre nekoliko godina, mislim pre svega na jedan ozbiljan, temeljan sistem koji ste započeli i evo, rezultati izgleda i stigli. Tako je. Sukcesivnim planom Ministarstva prosvete u vezi implementacije novih osnova programa u jesen 2020. godine smo započeli sa organizacijom stručnih obuka za sve naše zaposlene. Ta organizacija i proces obuka nije trajao odjednom, nego u nekoliko faza, te smo danas svedoci poslednje završne faze i očekujemo u toku aprila meseca da svi naši zaposleni, vaspitači, medicinske sestre i stručni saradnici prođu obuku. Posao je bio složen, ali smo uspešno stigli do cilja, tako da danas u svih naših 18 vrtića sprovodimo nove osnove programa. Taj kvalitetan rad je vrlo brzo priznat i od strane Ministarstva prosvete, od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, od školske uprave i ono što je nama najdraže od ovoga grada, od ljudi koji vode ovaj grad i od ljudi koji žive u njemu. I to nije sve. Mi smo danas na terenu postali uzor drugim predškolskim ustanovama, predstavnici tih predškolskih ustanova dolaze kod nas, žele da vide, da se upoznaju sa vrhunskim radom naših vaspitača i da uče od nas. Neka tako i bude. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hajde da porazgovaramo sa direktoricom ove ustanove, Kristinom Drljić. Kristina, verujem da imponuje činjenica, da je imponovalo na Međunarodnom sajmu obrazovanja u Novom Sadu kada su za najbolju ustanovu, za rad, za celokupan rad, stiglo istorijsko priznanje i kada ste čuli ime vaše ustanove koju vodite. Pretpostavljam da je izuzetno prija. Tako je. Ushićenje je veliko i mi još uvek nismo ni svesni da se to nama desilo, ni moje kolege, ni ja. Prosto je to neverovatna stvar, ali zaslužena ipak. Priznanja jesu velika i nešto što je prvi put, da kažem, stiglo i u našu ustanovu, prvi put u istoriji da smo dobili toliko značajne nagrade, a i nešto što je ovaj grad dobio kada je u pitanju predškolska ustanova i roditelji, a i deca koja su naši polaznici, koji su naši najmiliji i najvredniji, jer bez dece ne možete da ostvarite ništa i ne možete da vodite ni jedan program. Ono što bih posebno istakla je jedna ogromna zahvalnost svim zaposlenima, ne samo vaspitačima i dadama i stručnim saradnicima i svim ljudima koji uopšte imaju veze sa nama, roditeljima, gradu, jer svi smo mi nekako delić te zlatne medalje, jedne ili sve tri i zlatne povelje. Ono što je jako važno, i ni u kom slučaju ne smemo da zaboravimo, što se tiče zlatne medalje za izvođenje dramskih predstava, da su tu zaslužne, to je negde tradicija u Kikindi već godinama unazad, gde vaspitači glume i poklanjaju predstave deci za Novu godinu. Za to su zaslužne i koleginice koje su sada u penziji. One su davno, pre mnogo godina, započele tako nešto. Kolege mlađe koje su dolazile, njima se to dopadalo, sada i nama, i nekako je to prešlo u tradiciju, a rezultat svega toga je velika zlatna medalja za izvođenje dramskih predstava.
Između ostalog, ili tako? Hvala vam puno i zaista čestitke i sa naše strane. Eto, dakle, kada se nešto radi temeljno, kada se radi onako kako treba, prosto je nemoguće da se desi, a da rezultati ne stignu u pravo vreme, kao što je to bilo nedavno na Međunarodnom sajmu obrazovanja u Novom Sadu. Velika zlatna povelja za celokupan rad i tri zlatne medalje predškolskoj ustanovi Dragoljub Udicki, koja danas ima preko 250 zaposlenih radnika i u 18 objekata može da se pohvali da ima preko 1500 dece. Neka ih bude još više. Toliko.